Osmatrat ću te Ja samo. sam shvatio da ću ja da ću. Vadi. Tu ne onda baciš čuvaj ljubotice za... Ti biš vodi. Ne, da zaletimo ništa sam. Ne bi susreći. Pečeš i potpiš. Tako. Dajte sad. Ja ne znam da gledam. Nema da daš. Sveće nam. Mi ćemo da ga držimo. Ti držimo. Držimo špicu. Vatru i alkohol. Vatru i alkohol. Znate što je najbolje? Najbolje ovako da visi. Malo nema. Da ne može da nam se pomere. On se usuplaši. Znači, slovo. Napravi kožni nabor. Ne, to ostaje. Baci. Ne tu. Ovo. Tu. Sad pusti. Idemo. Promrdaj. Dobro, ajde sad. Dobro. Stani. Dobro, dušo. Evo, gotovo. Bravo. Pa dobar je, to je za njega je dobro.